sanulo je iznad crkve Svetog Marka. Čistači u žutom ulice su prali, kući su se vukli parovi iz parka. Šta smo mogli, mi smo jednom drugom dali dobro jutro. Otresaš sa suknje lišće i prašinu, stružem s pantalona ostatke od blata. Polako i sigurno beži u tišinu, čekaju te dole taksisti kod jata. Dobro jutro. Cele noći ti si forsirala konjak, jutro kvari sinoć započete veze. Zorom si me šutnula ko posljednji dronjak. Ja sam ti uz piće došao ko meze. Dobro jutro. Da, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Dušan Borek sa nama. Hvala. Nije baš prijatno pevati ovako rano. Ovako rano je... Kada je vreme za odmor i za meditaciju, a ne za pevanje. Ono prvo što mi padne na pamet je ova pesma, tako da mi je bilo onako bez razmišljanja. Dugo te nema, ali došao si s povodom, imamo novu pesmu, novi spot. Jeste, jeste, da, dugo mi nije bilo, čak sam tada i najavio, čini mi se, eto, tako sa zadovoljstvom sam došao to kod vas da kažem. Ajde da poslušamo pesmi, nego da se mi vratimo na novu godinu. To mi je zanimljivo, radio si sa Kalevušom. Da, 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 bila je jako lepa nova godina i stvarno je bilo prepuno. Hajat i repriza je bila u klubu Teatro Beogradskom. Ovo je bila sjajna, stvarno, mislim da je bez pretrivanja, Jelena, možda se kaže... Pravi profesionalac. Pravi profesionalac, ona je to stvarno odradila super, tu je bilo stvarno puno ljudi koji su uživali i stvarno su oduševljeni i otišli. Vežbate, pričate pre nastupa, jer ona sa vama porazgovara. Da, da, da. Prethodno ste vežbali. Kako ne, pa pre toga onako, da, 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 da. Znači, završi se posao, veliki profesionale, znači proba je bila, stvarno je to dok se sve nije upeglalo kako mora, što se tiče i scenografije, što se tiče pesme, što se tiče programa, svega, izvođenja. Sve je tu stvarno bilo, sat i sate smo provodili, posle toga smo se zezali kao da se ništa nije onako desilo i kao da nas ne čeka, eto, ono, važna nova godina. Cena bila pristojna? Vrlo pristojna, ali stvarno moram da kažem, jeste, eto, stvarno nije opet za svakoga činjenica, ipak da stvarno kogod je došao, otišao je stvarno prezadovoljan. Može se ponovi, 2015. Zašto da ne, zašto da ne? Hoćemo u Chicago opet. U Chicago vidjet ćemo, znači, bilo je kako super posjet. Kako sam rekao, 15 milijuna? Ja ne znam, stvarno, ja ne mogu da procenim koliki je ono broj ljudi, kao više Srbija. Kako kada bi on sleće, pa nikada sleti. Nikad, znači, ne znam ni da sam došao, ni da sam otišao, a u stvari sam u istom gradu i dalje, onako, preleće, zaboravajući gde si. Stvarno, velik grad i mnogo iskustava. Pa skoro mjesec dana, neke 4 vikenda sam imao nastupe tamo. Naši ljudi dolaze, ali tako? Naši ljudi dolaze, čak dođu Amerikanci, stvarno njima je to zanimljivo, oni nemaju nikakve onako posebne predrasude po pitanju jezika, svega. Vole oni da dođu da čuju, stvarno bilo je onako tu neki... Dobro, pevao se na engleskom nešto, mislim... Bilo je vrlo malo, većina su naše pesme, tamo stvarno jako puno naših ljudi ima, znači ne samo iz Srbije, nego stvarno iz... okolnih zemalja, našeg govornog područja i stvarno puno i zabava i žurki, i kafića, klubova, stvarno ima svega. Hoćete planine? A hoćemo i planine, da, evo, jes. Pa evo da kažem, u stvari ja ne mogu da se otkačimo te zime i hladnoće, ja moram odmah na planinu, idemo ovdje pretoplo. I tamo je bilo hladno, jel? Tamo je toliko hladno da to ne može da se opiše, znači onako u momentu hoću da kažem, dobro, dosta mi je više hladnoće, prekini više, ali nema, ne popušta. Međutim, mora se na kopalnik. Preko minus 10 ne može, tako da ja sad moram na kopalnik da se pripremim, da se polako adaptiram na ovu proleće beogradsku i staropazovačku. Da, posle toga Jahorina i onda sam spreman za proleće. I još kad bi naučio da skijaš?
Kad bi naučio da skijem, onda bi bio prezadovoljan i nemam više onda šta pa da meni to izgleda, pravo ti kažem, kao onaj tango i to mi je malo komplikovano sve to skijanje, ne znam kako bi ja naučio. Ja ne znam. Kako se tebi čini? Nemam predstavu kako bi naučio, ali ono što slutim da kad bi naučio, da bi se jako teško otkačio toga, bar po iskustvima ljudi koje poznajem. Kažu ko jednom stane na skije, više ne, ta ljubav, kaže, ne gasi se više nikad. Kaluša nije prva sa kojima se ti radio, tu je komšinica Seka. Jeste, da, radili smo da koncert u Areni svoje vremeno, pa Lepa Brena, dosta je bilo tu. Znači, koncerata, dobar nastupa. Si kada te angažuju. Pa, valjda je tako. Ako hoće da me zovu, znači, dobro. Super, stvarno dosta je tu bilo. Zajedničkih nastupa i otpevanih i dueta i svega i pratnje, onako, u bendu. Dosta, eto, moram stvarno da priznam da sam imao super iskustvo. Dobro, najavili smo i dočekali, ništa ostalo mi nije. Najavili smo i ništa ostalo nam nije, nego da bude tako kako mora. Ko je radio? Koliko si radio? Gde si radio? Radilo se dosta, ja to je onako, jednostavno se malo i odužilo, ja sam to očekivao malo ranije da bude, ali nismo hteli jednostavno, hteli smo da to onako bude kako smo zamislili i sačekali smo eto i da prođe malo sad nova godina i sve to pa da to polako krene. Sunce Bane krene Opačić, malo. Jeste, da. Bane Opačić je radio muziku, tekst, kod Aleka Leksova je rađen aranžman. Tako, super ekipa, dosta dobrih muzičara je tu i bilo i lepo. Vidjet ćemo ih i u spotu. Biće ih i u spotu, da. Lepo eto da imaš i svoju pesmu i svoj spot, odradio si i spot. Urađeni spot, pa mislim, eto, red je kad toliko, toliko iskustava sa drugima i nastupa, pa red je nešto i moje tu da bude. Jer se viđaš sa Nadom, sa... Kako da ne. Glasovima. Sad se ima li novi glasova, talenata? Tamo talenata ima previše, to eto, znate i sami. Dolaze vam, tako da nemam šta stvarno da dodam. Čujete sve, vidite, ima ih dosta. Sad se nismo vidjeli, evo sad sam bio i na putu i sad sam na putu, tako da ali sad kako proleće krene, više ćemo i da se družimo. Jesi zna šta nas očekuje, ćeš malo promovisati u pesmu? Ide, jes, sad će polako to da se i promoviše, tamo negdje na proleće možda, vidjet ćemo do tad su privatne zabave, već to ima dosta toga dogovorenog, pa poslije toga ćemo vidjeti možda malo i klubove, pa i na taj način da se promoviše. I tako i po televizijama, radijima, vidjet ćemo polako, evo sad sam došao pa se bavimo time. U isto vrijeme se, eto, čisto da najem, radi se i druge pesme, tako da nije samo, nećemo se zaustaviti samo na ovom. Možemo da očekujemo i neki CD. Vidjet ćemo, eto, sad je ono jedna kao po postalo, jedna po jedna, da, sad je onako postalo zanimljivo, jedna po jedna pesma, pa kad se nakupi, naravno, sigurno, ali eto. Svako se posebno posvetimo za sada. Možda neki duet talentovani pevačica, pevača? Nije isključeno. Ni ta opcija ne zavisi od, više zavisi znači ako se od pesme same, ako sama onako bude takva da jeli, vidi se neko drugi u tome, onda će to sigurno da bude. Hvala Bogu, ima ih toliko. Bane je izuzetno talentovan, Bane tu. Naš sasam tu u komšiluku, da, sada je u Beogradu, da. Ali kako si izabrao baš ovu pesmu? Pretpostavljam da ti je ponudio 10. Sasvim slučajno, da, dosta toga, ma samo eto tako u trenutku, ajmo tu. Onako, ali i jel zajedno smo nekako to zaključili. On to otpeva ili da, samo... Otpeva onako, uz gitaru. Uz gitaru ili klavir. Da, uz gitaru ili klavir. I samo od sebe. Dosta je napisao kvalitetnih mnogo pesama, hitova. Jes, sigurno, definitivno jedan od najboljih. Za nekoga najbolji, ali onako objektivno kažem, stvarno je ta grupa najboljih i sigurno će biti od njega još dosta toga, to su sigurno. Planirate još neku pesmu, pretpostavljam. Sigurno, trenutno ponudio radi. Ponudio ti je dosta toga. Tu ima za mnogo albuma, samo spremnih veća kamoli, tek što može da se uradi. Dobro, nije to tako ni jeftino. Nije, i pesme, stvarno. I spoti. Skupa je to dosta zabava, pruža muzika dosta, ali i traži dosta. Mnogo traži i pruža, pa tako vidjet ćemo, balans se traži neki. Kako je na svirkama, doduše, više si prisutan ovim privatnim zabavama? Jeste, evo, trenutno stvarno su... Šta su to, rođendani? Pa evo, sad su trenutno, to je, pa da kažem, evo, na Kuponiku, to je
firme onako skupe se, udruže se, naprave, ajde da kažemo, neke svoje skupove, seminare i onda u okviru toga je potrebno nekoj da zabavi, jeste, pa onda četiri noći, stvarno će baš i ona ta velika zabava sa bendom. Idem sad sa bendom, tamo ćemo da radimo, to će stavno biti, pošto će biti stranaca, sigurno neki mešovit program, tako da bit će za svakoga i takva i zabava, ono, baš sa raznih krajeva i zemlje sveta. Jeste razlikuju te zabave, Kopaonik, Chicago, Jahorina i kafićima? Iskreno, skoro pa se ne razlikuje. Da, to je isto. Ne, ne, sad je to toliko blizu. Potpuno isti, znači društvene mreže, internet i ostalo to toliko sad približi, znači u sred Chicaga isto kao da ste u sred Beograda. Eto, to je to što se tiče i programa, i nastupa, pesama, svega. Koliko pesama? Znaš koliko pesama imaš ne. u glavi? To već ne. Mislim, ne. Ali spreman si recimo da pevaš i da otpevaš jednu sat vremena bez prestanka. Sat vremena? Dva, tri, četiri. Misliš dan, dva, koliko? Od jutra do sutra. Da, da, da. Pa jednostavno tako je postalo to sasvim slučajno samo od sebe. U jednom trenutku shvatiš da to je more pesama koje znaš. Pa treba to izdržati. Pa dobro, to sad od nas muzičara očekuje. Kako ne znaš to? Kako možeš to da ne znaš? Jel u bendu? Da, kako možeš to da ne znaš? Kako možeš to da ne znaš? Pa dobro, to ti onda malo na može, telefon, jeste pa tu i telefon da pomogne malo kod teksta, to moram da priznam. Pa ne može sve da se zna. Nemoguće sve da se to upamti. Je li ima i pevačica pa potrebi u bendu, jel tako? Jeste, uvijek ima pevačica i to, ajde da kažem, uvijek je neka saradnja se onako suzi na dva, tri imena, ali bilo je tu i koleginica koje su tu bile i kod vas, tu je bila svojevremeno i Bojana i tako. Dogovara se, pripremate se, probate pre nego što se ode bilo gde? Zavisi, znači uvijek je to uhodana neka ekipa, pa onda u suštini nema. Koja se zna unapred, da, da. Pa sve se zna i toliko je svirki odsvirano i čak radi se, mora da se vežba, bez toga nema ništa, ali desi se stvarno da ono i ne vidimo se novu pesmu u sred zabave, u sred svirke, hoćemo to da ajmo i krene i bude. Kad se toliko već poznaješ sa nekim, onako znaš kako će da reaguje. Da se sve svira, dovnjaci, narodnjaci da, i sve. Da, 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 da. Pa evo sad konkretno ovo što ćemo da radimo, to je baš će biti mešovita struktura ljudi iz cele Evrope, iz naše zemlje, tako da će biti stvarno od narodnjaka, anaki i strane i tako. Mada stranci, znate kako, dosta, oni vole da kad dođu u Srbiju da čuju našu zabavu, da čuju našu muziku, tako da oni vrlo rado se uključu u zabavu i pevuše, igraju, vide šta rade ostali. Zanimljivije im to, naravno, uvijek ih ispoštujemo i značajan deo večeri bude posvećen i njima. Ako je moguće neka pesma iz njihove zemlje, uvijek. Ako ništa ne razumiju, ritam je tu. Super je njima, vide oni tu pozitivnu energiju, vide oni tu da nešto zrači iz ljudi i super se oni uključe. Dobro, otim čujemo još nešto, gitara je tu. Gitara je tu. Nešto po tvom izboru, a posle ćemo čuti novu pesmu. Pa može, naravno. Ajmo sad nešto, šta znam, evo nismo razmišljeni, kaže ovako. Ti možeš i da odeš, ali moraš da se vratiš. Ti mnoge stvari shvataš, ovu ne možeš da shvatiš. Jer niko ne može da zna kad muzika svira šta osjećam ja. Ja volim zvuk motora i kad ščipe gume, a klasiku voli onaj ko razume. Ptice pevaju lepo, ali uvek istu pesmu. I voda dobro teče kada odvrne česmu. Kad moje uši čuju muziku na sruju, tad moje srce bije u ritmu melodije. Kada moje uši čuju muziku na sruju, tad moje srce bije u ritmu melodije. Bravo, hvala ti što si bio po ko znam koji put. Hvala na pozivu. Profesionalac i volim kad me ispoštuješ i kad ne izmisliš nešto. I ja sam zadovoljstvo. Pogotovo ovako rano. Ja sam zadovoljstvo stvarno da zovem se. Evo, kao što si prokomentarisao malo pre, ti si ovdje domaći, sve znaš. Tako da, tako se i osjećam i tako da nemam ni dileme. Uvijek sam rado tu. Probaj da naučiš da skijaš malo. Malo. Potrudit ću se koliko sam puta bio, ali nisam još pokušao, tako da dobro, mislim da će ovaj put da naučiti. Preko dana je zabava, odnosno odmor, skijanje, uveče se radi. Ima vremena za to, tako da mislim da ću ovaj put da posvetim dan možda da naučim da skijam. Red bi bio. Ništa ti nije ostalo. Ništa mi je ostalo, nije nego da naučim to kako, da bude kako treba. Hvala, lijepo si najbolje i gledamo na ovu tvoju pesmu i spot. Hvala puno, vidimo se.